Ez a projekt. Vágyra nyom. Gađaš, nema nju. Ja ne ono kako...
Da, zato što ti je pa. Pa, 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 Pazi na Lunu. Pazi. Da. Pazi na nju. Ne, šta je bilo? Trko. Koliko je trajao? Pa, nije me umata. Oho. Kupio ovaj prijedin i dvije kuduće ovaj stranom. Ovaj nama LG, evo, traje već. Znači, 8 godina sam bilo stan. Meni LG trebao se gledati. Još uvijek radi dobro. A onaj Philips koji smo mi kupili, smo se dali u ovoj Virovičicu, on je on dan danas radi. Znači, ja sam ga kupio od 20 godina radi. 20 godina radi. Radi bez greške. Jer mi kad smo onda kupili, smo znali da ćemo svima, ćemo ga baš ono stvari. To je, da, ali u Virovici to sad danas radi. Ima u dole, u malo. 20 godina. Šta je bilo? Ko je ovo? Kako se zove on? Kako ne znaš? Striko Marko. To Striko Marko. Striko Marko. A ko je ovo? Baka. Slučajte, daj gol. Ajde, daj gol. Ajde, daj gol. Sramota, djeca naša. Bravo, Katarina. Ali vidiš, zna, dida i deda, zna. Ali sad ona je baka, sad ona, ono, prije. Sad joj to nije baš nešto, šta sam ja. Sad ona zove dida, dida, a ono je deda. I sad kakve ti baka to. Marko, zvoni ti mobitel. To je bilo. Ma, brat, nije, no i to jedno. Četiri, koliko četiri? Raz, raz. Nima se izvježa. A, jedan. Ja sam prezvod. Je puno sladu, isto njima. To je to. Četiri, četiri. Kako me se razvoj. Sad sam ne znam, moje neko iskreno mišljenje u godi da sam bila, kada sam nekako otio, da si uvijek pokažu, ako imaš auto, no, u obisku imaš neke kaži, baš je mora čisto, nema. Nije bi, da, makar ga mogu biti na tema, to je dala i vodi. Neko mi je rekao da je to hodeći zagrad, da mi je to hodeći zagrad. Ja, šest. Ja bih ljudi. Ajma, sam da ti Ne, oni da sam pogodio obruč, ne znam. Češ te plazi.
Ili imam opće filma.